Osobe koje imaju dijabetes, udružen sa visokim pritiskom, znaju da svakodnevno moraju da vode računa. Upriličili smo razgovor u Velikoj apoteci sa doktorkom Danijelom Milosavljević i razgovarali smo o pikovim meračima za pritisak. Dijabetičari su kategorija pacijenata kod kojih dolazi do oštećenja krvnih sudova. To se odmah reperkutuje na ceo kardiovaskularni sistem, pa samim tim u velikom su riziku za nastajanje kardiovaskularnih bolesti, pre svega hipertenzije, i veoma je česta, da kažem, komplikacija dijabetesa, osnovne bolesti. Tako da se pacijentima savjetuje redovna kontrola krvnog pritiska kako bi na vreme mogli da detektuju nastale promene i da ih, da kažem, spreče. PIK u svom asortimanu ima merače pritisaka koje su namenjene za zglob i nadlakticu, kao i manuelni, odnosno ručni merač pritiska gde pomoću stetoskopa detektujemo krvni pritisak. Ono što je veoma važno je da kod dijabetičara periferni krvni sudovi su oštećeni od većih, tako da se negde ne savjetuje korišćenje merača pritisaka za ručni zglob, jer onda izmerene vrednosti mogu biti nepravilne, odnosno ne pokazati pravu vrednost srčanog pritiska. Već se savjetuje korišćenje merača za nadlakticu, gde se pravilno, znači, dobijaju pravilne vrednosti trenutnog krvnog pritiska. Takođe, veoma je važno da sam displej bude veliki, pošto znamo takođe da je komplikacija dijabetesa i oštećenje vida i da pacijenti često imaju problema sa vidom. Tako da je bitno da displej bude veliki kako bi mogli lakše da očitaju vrednosti izmerenog pritiska. I ono što ne bih savjetovala je da pacijenti koriste manuelni, odnosno takozvani aneroidni merač pritiska koji zahteva korišćenje stetoskopa, upravo iz tog razloga što se često radi o starim pacijentima i needukovanim pacijentima koji ne umeju da prepoznaju sistolni i dijastolni srčani ton. Krvni pritisak je kod dijabetesa jedna od veoma čestih komplikacija. Nekako se pojavljuje neopaženo i već kad se detektuje povišen krvni pritisak, bolest je, da kažem, u neku ruku već napredovala. Tako da je veoma važno da dijabetičari na ovog trenutka kad dobijaju dijagnozu dijabetes mellitus, da odmah krenu redovno da kontrolišu svoj krvni pritisak. To ne znači da treba da ga mere više puta u toku dana. Dovoljno je jedno merenje svakog dana da bi prosto pratili evidenciju, ili kada posle nekoliko svakodnevnih merenja pritisaka ustanove da je pritisak normalan, onda ga mogu meriti jednom nedeljno. Ali je važno da obrate pažnju na prevenciju hipertenzije, jer ona zaista jeste jedna od čestih komplikacija dijabetesa.